Mi bi putovali ranije, ali jednostavno zbog novonastale situacije želili smo da budemo sigurni u broj putnika, eto, ako mogu da ti kažem jednostavno. I mi smo jedna iskusna ekipa koju to ne bi trebalo da smete ili da utiče. Kad dođe moment odigravanja utakmice, onda zaboraviš na ono što nemaš i fokusiraš se na ono što imaš. I iz onoga što imaš gledaš da izvučeš maksimum. Ne mogu ja da razmišljam, joj, fali mi ovo, kako ću. Ne, gledam šta imam i gledam kako ću sa njima. Spremili smo 2-3 varijante, tako da ćemo spremno dočekati. Neću, opet kažem, neću tražiti nikakav alibi, nikakav izgovor. Jednostavno, verujem u momke, znam šta radim, u dobrom smo momentu i fizički i psihički. Utakmica. Vidjet ćemo šta će 90 minuta da izrodi. Jedna lepa utakmica, prvo poluvreme odigrano besprekorno, znači za 10, taktički su momci bili perfektni na terenu. Mislim da su momci odigrali večeras perfektnu utakmicu od prvog do poslednjeg. Još jednom čestitke samo njima, ova pobjeda mnogo znači, korak po korak do našeg cilja koji je, ne znam, vidjet ćemo. Ako ovakav odnos budemo imali i ako budemo verovali jedan drugome, mislim da možemo daleko da dogovorimo. Hvala našim navijačima koji su došli iz Srbije, iz Republike Srpske, da podrže. Nije ih bilo puno, ali kao da ih je bilo 100.000. Pa ako se sećate dobro, juče na konferenciji, šta sam rekao, Tanja? Da nema plakanja, tako? Da. Da nema plakanja i da nema alibija. Da neću da pravim sebi odstupnicu zato što nema naših lidera, koji jedva čekam da se vrati. Ali u jednom trenutku stanemo s time i razmišljamo onome što imamo da izvučemo najbolje. To smo i uradili i ja imam takve igrače, takve momke gde 100% verujem svakome. To oni znaju i zato večeri kao ova sada je bila perfektna. Baš zbog toga što osjećaju poverenje. Da ne osjećaju poverenje, verujte mi, da bi neki šraf popustio i da bi se raspali. Thank you.
Yeah.